Poštovani gledalci, dobroveče, dobrodošli u još jedno izdanje emisije TV Art. Etika, dvostruka odgovornost, pamet, školovanje, znanje, borba kroz život, ali na onaj pravi način. Naravno, ja sam izabrao današnjeg gosta iz prostora razloga što on nije toliko angažovan u medijima, ali itekako je slavan čovjek i poznat širom granica naše zemlje. Primarius dr. Zoran Katić. Poštovanje i čast mi je da ponovo posle dužeg vremena pričam sa vama. Hvala, zadovoljstvo je. Znam da je ovih dana kongres otorinolaringologa naše zemlje. I ono što je jako važno, vi ste me informisali, naravno nisam ja baš toliko pametan, ali prošao je jedan vaš rad, odnosno vi treba da izložite jedan rad koji je vrlo interesantan iz prostog razloga što se bavi etikom i tom dvostrukom odgovornošću. Hvala na poziv. Čast mi je zadovoljstvo što mogu da pričam o ovome što je moj posao, što sam ja radio ceo život i nastavio da radim i posle penzionisanja. I što mislim da to što ja hoću da pričam na tom kongresu je jedna važna stvar za one koji dolaze. Rad se zove, mada nije to osnovna tema našeg današnjeg razgovora, rad se zove struka i etika, dvostruka odgovornost. Šta čini struku? U medicini struka je ekspertsko znanje, drugo su pravila rada lekara i treće etika. Kad kažu o ekspertsko znanje, to podrazumeva da onaj ko se bavi medicinom mora imati fundamentalna znanja iz četiri stuba na kojima počiva medicina, a to su anatomija, fiziologija, mikrobiologija i farmakologija. Odnosno, šta to znači? Kako nešto izgleda, kako nešto funkcioniše, šta izaziva bolest i čime se bolest leči. Sve ostalo su posle nadgradnja, sve grane su nastale kao nadgradnja i ta fundamentalna znanja su uslov da neko počne da radi, ali ta fundamentalna znanja zahtevaju da se obnavljaju. I to je ono što nigde ne piše da neko mora da radi, a u stvari mora. Jer je kroz zakone koji su uvedeni kao pravila našeg rada, zakon o zdravstvenoj zaštiti, kaže eksplicitno da je lekar dužan, odnosno ustanova u kojoj on radi, bilo privatna, bilo državna, jer to je navodno isto, mada nije isto. Nije isto zato što je nepošteno. Privatnice su u nepoštenom položaju, bar oni koji rade legalno, jer nemaju ista prava i nemaju iste obaveze i iste mogućnosti kao što državne službe imaju. Odnosno, oni imaju jednu prednost, oni ne mogu da budu u gubitku, državne ustanove mogu da budu u gubitku i da im ništa ne bude. Što je potpuni nonsens, jel tako to je? Onda bi se, kad bi to poslovalo tako bolje, onda bi se ispitivali zašto nastaju gubici. A gubici nastaju uglavnom zbog loše organizacije. Struka zahteva pravilan rad, zahteva fundamentalna znanja i zakon kaže da lekar koji radi i posjeduje ta znanja. To je osnov zakona. Pravila rada lekara, to su takozvana deontologija, ona propisuje tačno ko šta treba da radi. U nekim drugim zanimanjima se zovu pravila službe, protokoli rada, ali u medicini se to zove deontologija i propisano je za svaku specijalističku granu, za svaki nivo obrazovanja, za visoko obrazovanje, za srednje, za fakultete. Tačno ta pravila postoje i tih pravila moramo da se držimo. I ono što treće, a to je etika, mada ona nije posljednja, ja mislim da je ona najvažnija, etika određuje neka pravila opšteg ponašanja i ima nekoliko svojih delova. To su, kad se govori o medicinskoj etici, govori se o odnosu lekar-pacijent, govori se o odnosu lekar-lekar i lekar-društvo. To ranije nije bilo, ali društvo je sada toliko... Moram da vas prekinem, gospodine doktore, a gde smo se mi pogubili? Pa mi smo se pogubili svuda pomalo. Svuda pomalo, a možda najviše u ovom trećem. Jer etika je nauka o moralu, odnosno pravilima po kojima jedno društvo posluje. U medicini kažu da ova etika služi za postavljanje pravne i građanske odgovornosti. I tamo gde postoje šupljine, odnosno praznine koje je nemoguće iskazati pravnim normama, primenjuju se etička pravila. E sad, svako kršenje propisa koje se u medicini zove stručna greška,
kada se dokaže stručna greška, ono može imati zakonsku odgovornost, odnosno krivičnu, a i ne mora. Ako ta greška nije proizvela neku posljedicu, ona ne mora proći kao sudski slučaj. Ali svaki put predstavlja etički promašaj. Zašto? Zato što je to nepoštovanje prava i odnosu prema pacijentu. Nije isto kada pogreši obućar iz najbolje namere, recimo napravi manju cipelu, a često se dešava da, ne često, nažalost, na sreću ne često, ali dešava se da je doktor pogrešio također iz najbolje namere. I onda imamo nekada i tragična ishodišta, odnosno tragičan kraj. I jednostavno, odgovornost ne može da bude ista. E sada, da li je to negde pravično, koliko god je velika povika u društvu na lekare kao, eto, izgubili smo poverenje, ne verujemo. Imam utisak da se u posljednjih nekoliko godina najviše pljuje, pod znacima navoda, po doktorima, odnosno lekarima, i to uglavnom onima koji rade u tom društvenom sektoru, u bolnicama. I svi kada, recimo, ide ova priča. Dobro, ja svakako treba da doplatim da bi došao na red za operaciju 300-500 eura, onda mi je jeftinije da i bolje i sigurniji sam ako odem na neku privatnu kliniku pa platim i 700, ali bar znam da će biti sve u redu. Koliko je tu negde greška u sistemu kod nas u našoj zemlji? Imam utisak da nije to baš tako, recimo, u ovim razvijenim zemljama. Pazite, greška nije greška u sistemu, greška je u ljudima. Mada, a sistem čine ljudi. I sada, ako mi, etika je nauka o moralu, je tako? Svako društvo ima svoj specifični moralni kodeks. I ja sam priču cinik, pa kažem da mi imamo takav kodeks kakav i zaslužujemo. Znači, ono što je moralni prekršaj u jednoj zemlji nije u drugoj zemlji. Ono što je moralni prekršaj u sportu nije isto i u medicini. Ono što je u medicini moralni prekršaj nije isto što je u sklapanju ugovora. Jer tako, mada se, to su Englezi zvali fair play, pa smo vidjeli da nisu baš oni fair play bili, ali onda je država stupila na scenu i uvela fair play među igračima i uvela fair play među publikom. A mi kažemo, ne možemo da uradimo ništa publici, što uopšte nije tačno. Ako država hoće da reguliše, ako država ima čvrst kodeks moralnih skrupula, moralnih pravila, onda će ona to uvesti i to će raditi na svakom mjestu. Jer bilo koja delatnost bez etike je manje nego zanat. I to je ono što u medicini mora da bude stalno na pameti, da etički prekršaj, u medicini postoji još jedna dodatna odgovornost, a to je dvostruka odgovornost. Znači, vi možete odgovarati krivično, ali onda, kad se završi ta krivična odgovornost, obavezno da se pokrene etička odgovornost. I sada, ako ste vi, ta etička odgovornost nije uopšte prazna priča. Imate kazne od javne opomene preko privremene zabrane obavljanja delatnosti, odnosno uskraćivanja licence, do trajne zabrane bavljanja svoje delatnosti, odnosno uskraćivanja licence. I bilo je, čak i kod nas bilo tih slučajeva koji su do duše trajali više godina, ali je sud presudio da su doktori bili krivi i oni su dobili zatvorsku kaznu i etičku kaznu zabrane obavljanja svoje delatnosti određen broj godina po završetku krivične kazne. Znači, nema kumulacije, izdržano nešto u pritvoru i ne znam nije, nego kad završiš, onda nećeš moći više da se baviš svojim poslom, jer si se ti ogrešio od pacijenta. Jer u medicini je to relativno lako, zato što mi imamo samo jedan objekt, a to je pacijent. I medicina postoji zbog pacijenta, ne zbog zdravstvenog osoblja. Zdravstveno osoblje se bavi time i od toga živi, ali pacijenti su ti koji poveravaju svoj život onima za koje se tvrdi, za koje država tvrdi, jer država stoji iza svega toga, da su moralni, da su obrazovani i da će pratiti na savremenu nauku. Eto, to je i zbog toga. E sad, kako je poverenje građana slabilo u to da ćemo mi sami međusobno se obračunati, odnosno takvu jednu anomaliju ispraviti, onda je uvedena ta dvojna odgovornost i zato je medicina nešto posebno u odnosu na druge delatnosti.
E sad, biti to što ste vi, dakle, otorinolaringolog, dakle, to je jedno 15 godina, 17 godina školovanja. E sad, ja uvek hoću da se vratim na tu priču. Ekspanzija divljih fakulteta, čak i medicinskih nekih fakulteta izmeštenih više, ne samo Zagreb, Ljubljana, Beograd, nego imamo ih svugde. I onda se postavlja pitanje, evo, čak i ja ću vrlo odgovorno da vam kažem, znam neke lekare u Šapcu koji se bave i politikom javno, koji su pozavršavali fakultete, ne znaju ni oni gde, a zovu se doktori. E sad, hoću da kažem, koliko je upravo taj sistem obrazovanja uneo lošega u najsvetiju možda profesiju koja postoji na planeti, odnosno među ljudima u čovečanstvu? Se tu mora da se vratimo na početak. Početak je osnovna škola. Osnovno osmogodišnje školovanje oblikuje onoga ko će dalje da uči. Ono mu unosi radne navike, ono unosi odgovornost, ono unosi zainteresovanost. Jer ako nema zainteresovanost, nema učenja. Škola treba da pobudi tu znatiželju da stalno otkrivate nešto novo. Jer ta čuvena filozofska priča da ako je jedan krug moje znanje, ovo što ga okružuje neznanje, a ako je taj krug znanja veći i ono što ga okružuje je još veće, znači još veće neznanje. To znači da onaj kako uči, on otkriva šta sve mora da nauči. I ja sam to primenio prema svojim učenicima i tražio sam od njih samo jednu jedinu stvar. Kada završe školu, kada završe to za šta su učili, da podvuku crtu i da napišu šta ne znaju. Nemojte moliti koliko znate, to je rat i mir, ko će to sve, to i Cervantesova dela zajedno, to ne možemo to stići da ispričamo sve. Ali to što vi ne znate, napišite i donesite sami odluku, jer za sve morate sami doneti odluku. Donesite odluku da li ćete to da naučite ili da nikad to nećete da radite. Do dana današnjeg nije utvrđeno od čega su pacijenti imali veću korist. Da li od toga što neko što je naučio ili neko što nije radio ono očigledno zašto mu ne ide dobro. E sad, ako vi hoćete da učite, morate imati takmičenje. Pre tog takmičenja, osnovna škola mora da bude škola bez popusta i bez protekcije. Znači, vi morate imati kvantum znanja koji ćete doneti u srednju školu. Danas su svi vukovci u osnovnoj školi. 80% kažu klinaca, kaže to je... To je nezamislivo i to je toliko šteto nanjelo. Znači, ali to je opet administriranje. Jer kada smo mi to vezali za administraciju, administracija predvidela nagrade i kazne zbog toga, onda smo naravno dobili da neće niko sam sebe kažnjavati. Jel tako? Komunisti su imali neku priču samo o kritici, pa su odustali oni od toga. Jel tako? A ovi ostali kažu, čekaj, dokaži da to nije bilo. Pa sad da ne bi dokazivali, onda će ga pustiti lagano i proći će. U tome su veliku ulogu odigrali roditelji, jer roditelji su pokušali da zaštite decu potpuno neopravdano. Da ih zaštite od učenja. Dokle apsurd ide, dolaze u osnovnoj školi i traže da se deca slobode nastaje fizičko vaspitanje. To nikad na svetu, nigde nije bilo. Znate, kažu da je grčka gimnazija imala 4 predmeta. Jedan je bio maternji jezik. Ne možete ništa pričati ako ne znate da govorite i da to napišete. Drugi je bio matematika, odnosno filozofija, da naučite da mislite. Treći je bio matematika, da proverite matematičke puteve, da li je to što mislite, da li je to tačno. I na kraju je bila fizikultura, odnosno zdravom telu. Tako, zdravom telu. Na kraju, ti predmeti su i dalje glavni predmeti, samo što smo mi naravno svuda to uveli neka olabavljenja, ograničenja, sem u matematiku, a opet u matematiku su kroz ove popravne ispite, gde je treći član. Dva su nastavnika matematike, a treći je razni starešina. I ako jedan od tih nastavnika matematike popusti, razni će biti na njegove strane i taj će učenik proći, iako ne zna. I to je ono što je bolna istina, da ni najteži predmet, matematika, više nije bauk, nego i to se prolaze. I niko više ni ne ponavlja zbog te matematike, ali tako to je sve sad uređeno. Ali to takmičenje dovodi do toga da vi odredite šta je predmet vašeg takmičenja. Znate, ako se takmičite sa gorima od vas, to nazadujete, bez obzira koliko da ste dobri. Ako se takmičite sa istima kao što ste vi, to sad ništa se ne menja, tu je jedna žabokrečina, ali ako se budete takmičili sa boljim od vas, pa ako budete mnogo radili
Iako pri tome budete imali mnogo sreće, možda ćete napredati. Znači, nikome nije zagarantovan uspeh. To je Gates objasnio da život i škola nisu isto. Škola će da vam oprosti i uspeh i neuspeh, a život neće. Život vam traži samo uspeh. E sad, koliko ćete vi, kako ćemo mi to amortizovati? Politika se postarala da se i to amortizuje. Tako što ćete doći do uspeha bez truda i rada. Koliko je politika nanela u našoj zemlji, politika nanela zla medicini, odnosno sistemu funkcionisanja? Pazite, politika je u stvari, kažu, ne može bez politike. Ne može bez dobre politike. Ali neke politike ne bi trebalo uopšte da postoje. Politika je usavršavanje, to je jedan od najznačajnijih ljudskih poslova, jer on pokušava da napravi balans između onoga, između potreba mnogih ljudi, da iskoristi njihove najbolje osobine i da bi to dovelo do opšteg napretka. E sad, naravno da u tome, da bi to mogao da radi, taj ko se bavi politikom mora da ima i znanje, mora da poštuje protokole i mora da ima etičke neke norme koje mora da poštuje. I da te etičke norme prenosi na drugi, da traži od drugih da se oni tako ponašaju. To baš nije svuda isto, jer vidite, sad je politika kroz sistem kupovanja napravila podanike. Znate, ako je sendvič mera, onda bi građani morali da shvate da ta mera će sutra biti, budućnost sendviča da bude manje. On nikako neće biti veći. Zašto? To je opet u ekonomiji, jer vi nastojite da smanjite trošak. Za to što radite, za uspešnost vašeg posla, vi ćete smanjivati trošak, jer što više smanjite trošak, ostaće onome ko rukovodi veća količina. Tako, i to je budućnost sendviča. Ako ljudi ne shvataju da sendvič nije dovoljan, onda i da nije to nešto merilo, onda će oni imati neke druge osnove i aršine. E sad, šta to znači u medicini? U medicini je to ispalo toliko pogubno. Znate, medicina se zasniva, kako funkcioniše, na dva pravila. Jedno je hijerarhija, a drugo je disciplina. Hijerarhija služi da se zna ko šta, kada i gde može da kaže. Odnosno, ko gde pripada. Znate, ne može doktor i Šapca iz sekundarnog nivoa da zamera profesoru i da ispravlja profesora. To baš ne ide. To ne bi smelo nikada da bude. E, ali onda kad dođete do profesora, onda kaže, ne može biti asistent isto što i docent. Ne može docent biti isto što i profesor. Ne može. Ne, može kod nas, ali ne valja da docent bude šef profesoru. Znate, profesor će da ga sluša uglavnom iz pristojnosti. Neće praviti problem ni sebi, ni njemu. Još ako su dobri drugovi, kažu, nemoj me dirati, ja ću nešto raditi svoje i neću se baktati. Jer nije ovaj slučajno docent, a ovaj profesor. Mora da prođe kritično vreme, mora da prođe dokazivanje. E, znaš, kako to izgleda dokazivanje u svijetu? Jedan naš zajednički drug koji je u Americi kaže, tamo dostaviš spisak radova i reference. Tako je, reference, gde si to objavio i ne brineš više. I to se onda poredi. Šta mi postavljamo za to? Kako može imati veće reference docent nego profesor? Pa to ne ide. Ja tako? Ali vidimo da to može. I to je pokvarilo tu klimu. Znači, više se niko nikom ne zamera ako neće da pravi sebi probleme. I tako je propao rock'n'roll. Tako su mi uveli da sada niti kome šta možete da kažete. Sad su svi ista vrsta autoriteta. Jedan je autoritet znanjem, drugi je autoritet funkcijom. To nigde nije dalo dobar rezultat. Znate, u principu, ako govorimo o rukovođenju zdravstvom, pošto je zdravstvo i finansijska institucija, ona košta, svi odvajamo za to, zdravstvo bi morao da rukovodi neko ko ima znanja iz ekonomije, odnosno menadžmenta. Sad je i napravljeno to poslije, ali mi znamo da to što je napravljeno sada, da kao neki master, da tu u stvari više da opravda neke ljude koji će imati dvojnu registraciju, pa raditi jednu i drugu, da bi ostali na tim mestima na kojima su bili. A ne zato što to sad donosi nešto novo, jer to kod nas nije zaživjelo. Ono što znam o vama, sticam okolnosti, da vas poznajem dugo, to znam da kada ste vi bili mlad lekar, u stvari na početku, tada se nije gledala partijska pripadnost. Dakle, morali ste krvavo da zaslužite, da radite, da zaslužite da bi dobili specijalizaciju, da bi jednostavno bili to što ste danas, odnosno da bi bili uopšte u situaciji da radite posao koji volite. Danas je, nažalost, to je činjenica i vrlo lako i argumentovano dokazivo da ako si
član sad, da li ove vladajuće partije ili one vladajuće partije, ti imaš i takve benefite i mnogo ćeš lakše doći do specijalizacije, dobit ćeš posao odmah, nećeš čekati na birovu i tako dalje i tako dalje. Kako to komentarišete i kako, da li to vama, evo vi ste u penziji i mnogo ste dece, mladih ljudi odškolovali i rade sada na svu sreću na vrlo odgovornim mestima. Kako to komentarišete? Pazite, politika nikad nije prepustila ništa slučaju. Nikad ona nije htjela da se odmakne od bilo čega. Tad je bila jedna partija, pa onda baš i nije bila neka velika konkurencija. Nije mogla da se poredi šta je prethodni radio, jer stalo je jedno isto radio. I tada je bilo da teško da može da bude direktor ustano neko ko nije bio član partije. Pa makar uslovno da je član partije, nemoj me dirati, ali pristaću i na to, pa u redu. Tako, imate koliko god hoćete takih slučajeva. Ali... Šta je tu problem sada? Problem je, opet rekli smo o toj hijerarhiji, disciplina služi da znate zašto ste kažnjeni. Zašto vi ne možete, zašto je mogao taj i taj da kaže ti nećeš ulaziti u salu sljedećih 6 mjeseci, nauči se ponašaš, nauči da radiš, budi vredan, dolazi ispava na posao i kad to sve središ, onda ćeš operisati. To je mogao nekad neko da kaže po hijerarhiji. Sad to ne može da kaže. E sad, mi praktično nemamo ni jedan autoritet, a kroz tu priču da smo izjednačeni, izgubili smo najvažniju stvar, a to se zove učitelj. Broj učitelja je danas izuzetno mali, odnosno apsolutno nedovoljan za ovaj broj ljudi koji treba da se obuče. Učitelj je početak i kraj svega, jer vi uz njega, ako imate pravog učitelja, vi ste tu, da li ćete postati neko ko će moći sam da radi ili ćete biti večiti zavisnik. To je stvar bilo da uče. Od učitelja se samo to tražilo. Znači, oni su morali da znaju, ali ja sam imao učitelja za koga godinama sam mislio da sam ja bio strašno pametan, jer ga nikad nisam zvao da završi operaciju. A poslije sam ukapirao da je on meni dao, kad god sam se ja ljutio što me nešto ne da radi, da je on procjenjivao koliko ja znam i kaže ti to ne znaš što da radiš, nećeš raditi, kad budeš došao, onda ćeš moći. Znači, kad budeš mogao da voziš sam čamac, pusti ruku. Moj učitelj je na kraju to meni posle objasnio, ti i ja smo egal, ti si koristio moje iskustvo, a ja tvoju mladost. Jer mladost služi da učitelja oporavi, da učitelju da mogućnosti da uživa u tome zašto je on učio. Jer ne postoji lepši posao od prenošenja znanja drugima. Mi to sad uglavnom nemamo. Nemamo dovoljan broj učitelja za ovaj broj ljudi koji treba da radi. Moram da vas pitam jedno privatno pitanje. Kako ste uspeli, a to je jako teško, kaže da je to najteže, dakle, kao roditelj da prenesete znanje, odnosno da uputite vašu decu, vašu kćerku, recimo, i da je prenesete znanje. Ali obično kažu... I drugu kćerku. Da. I obično kažu da je najteže biti, odnosno doći u situaciju da preneseš znanje svom detetu. I uglavnom se svi trude, ono što znam iz muzičke škole, iz, ne znam, umetničkih fakulteta, da deca poznatih umetnika, roditelja i tako dalje, beže od svojih roditelja kao nastavnika, odnosno ne žele sa njima da komuniciraju na tom nivou, odnosno u toj perspektivi gde im se ta interesovanja i budućeg posla negde podrazumevaju. Dakle, kako ste uspjeli vi, pošto znam, bio sam i sam na moju nesreću i na moju žalost u situaciji da komuniciram i sa vama i sa vašom čerkom i tad sam video, pokupila je od vas neke, ajde da sad, da se tako izrazim, štosove. Kako se uopšte uspeva nametati ta vrsta autoriteta, pa makar bio i roditelj? Pazite, ništa se ne može nametnuti. To što se nameće uvijek izaziva kontraefekat. Ja se sjećam da kad su u gimnaziji, bile su obe odlični đaci, i kad dođu i kažu na ovo pismenom iz matematike, ne znam, dobila trojku, četvorku, ne znam, prvo pitanje moje je bilo, je li dobio kompeticu? Kaže, jes, završili smo priču, nemamo više o čemu mi da pričamo. Što je to, jeste toliko strogi bili? Ne, ako ti nađeš opravdanje za sebe jednom, nalazit ćeš ga uvijek.
Ne postoji gora stvar nego kada ti navikneš sebe da praviš sebi opravdanja. Jer to što radiš, to radiš za sebe. Ne postoji ništa što meni mogu oni da nešto donesu, kao što ne postoji ništa čime oni mene mogu obrukati. Jer, znate, jer ako, je, ako se nešto desilo strašno, pa sam ja zbog toga povređen, sam mislite koliko je to tako njima bilo. Znači, to je odnos. E, mi smo sad došli u poziciju da ne mislimo mnogo o našoj deci i ne mislimo da naša deca moraju da vrate ovaj dug koji mi imamo, nego kao dobro je dobio si 20.000, čekaj 20.000 koje tvoje dete ili tvoje unuče treba da vrati, jer je to kredit, je li tako? E, ako to ne razmišljamo, znači, pitanje je koliko mi uopšte volimo svoju decu. A možemo se mi zaklinjati i imati bilborde i šta god hoćete, ali ako mi ne radimo za našu decu da njima bude lakše, da, ali bit će im lakše ako oni budu ljudi, ako oni budu stručnjaci, ako oni budu imali znanje. Bez tog znanja nema ništa. Znači, to što sam ja pričao, ne zanimaju šta si ti dobila, ako je bilo petica, znači ništa nije bilo teško, znači moraš sedeti više i učiti. E, to je onda u pravilu kod nje određen cilj. Na specijalizaciji ne može moja čerka imati nikakvu protekciju. Ni ona moja čerka po zanimanju. Ako hoće da neko bude zanimanje rodbinsko, onda se udaš i budeš popadija. I odmah dobiješ zanimanje. Ja tako, popadija ima titulu, ne mora ništa da radi, ali ona je već firma, popadija. Ali u poslu koji radiš moraš biti stručnjak. Za stručnjaka moraš učiti i moraš dati. Učitelj ti služi da napravi prečicu, da ti ubrza to što radiš, da te oslobodi straha tamo gde ti misliš da nisi siguran da li ćeš pogrešiti ili nećeš. Straha da ne zaostaješ mnogo, ali strah mora da postoji. Kogod se bavi hirurgijom, mora da ima doživote strah. Strah da ne povredi, da nešto ne promaši, da nešto ne nanese štetu. Onaj ko operiše bez straha i priča ja nemam nikog straha, njemu treba zabraniti da radi. Znate, strah je nešto što čovjeku drži tenziju, jer strah je, znate, strah je poziv ili da napadnete ili da pobegnete. E, tako, znači, ne u bukvalnom smislu, ali znači, morate, ako imate straha, vi ćete onda sa većim elanom, sa većom preciznošću raditi to što treba da radite. I sa većim odgovornošću na kraju krajeva. Ili ćete, ako ne možete savladati strah, vi ćete odustati od toga, što je opet dobro. Tako, nije... Se dešava sad, dobro, se dešava recimo da pred, opet me to ne znam zašto zanima, a se dešava recimo da pred važnu operaciju, pošto se, naravno, po protokolima operacije zakazuju ranije, je se dešava da vas konsultuju, da pitaju šta bi i tako dalje, kako, na koji način da rešim moje probleme? Pa, znate, svako koji malo mozga ima u glavi, on će uvijek pitati one koji su znali, koji su imali takve stvari, pogotovo ako radiš to prvi put ili ako radiš retko. Šta mi sad drugi problem imamo u medicini? U medicini broj, mi smo doktore prilično pretvorili u službenike. Odnosno, imate ambulantu u kojoj treba da pregledate, ne znam, ako na 15 minuta pregledate jednog pacijenta, kad vam kaže za 15 minuta će biti pregledan, vi kažete to je smešno malo. Kada čekate u ambulanti, to je strašno dugo. Ali ako usvojimo tih 15 minuta, to je 4 na sat. Tako, to je 28 za 7 sati. Ne može, sat ima 60 minuta, pa to nije ni matematika, to je domaćički račun. Tako. E, ali vi onda ne možete raditi ništa drugo. Iako imate tako iz dana u dan, ako imate tu papirologiju koju mora da uradite, ako imate još drugi milion obaveza, pri čemu ne pominjem partijske obaveze koje sada postoje. Zašto ne pominjete to? Pa zato što je to sramota. To je sramota. Jer partijske obaveze prave nekoga ko izmišlja neprijatelje. Kad sam rekao, pitali ste me za politiku, doktor ne može da se bavi politikom. Ne može, iz prostog razloga. Vi kao doktor imate jednog jedinog neprijatelja. To je pacijentova bolest. Kao političar, vi stalno menjate prijatelje i neprijatelje. Vi imate interes. I ne možete raditi taj posao. Možete ga raditi da ne zaboravite. Ali da ćete vi biti 100% posvećeni poslu i baviti se politikom, pri čemu uvek neko stoji iznad vas. Neki koji sedi u nekoj distribuciji ili negde pa vam overava to što vi pričate ili vam daje za pravo ili kaže ne, nemoj to sada raditi. Znate, kako može za posao medicine bilo ko nije lekar da kaže? Ja nikada, na početku sam rekao, nikada ne bi pomislio da ja treba nešto da kažem svom profesoru, iako je to moj drug, sa specijalizacije, jer znam koliko je on uložio truda i koliko on zna. I sad, kako je moguće da moje manje znanje
sad ima pravo neke da njemu komentariše njegovo veće znanje. Nema. A zamislite kako onako ništa nema pojma medicine, sad on se pojavi kao stručnjak i sad deli savjet. Pa to je strašno. I zato i jeste, kažu, opet je propao rock'n'roll, jer ovo što mi radimo, ovo je rock'n'roll. Nije, rock'n'roll ne izdisaju. E tako, jer to jednostavno ne može, ne možete... Kako popraviti stanje u kojem se nalazimo? Što bi bio vaš predlog? Recimo sad da vas neko pita i kažu, dobro, gospodine doktore, evo, uradit ćemo po vašoj ideji, odnosno prihvatit ćemo vaše rješenje. Šta meni generalno smeta kod ljudi poput vas? A to je da znam da znate mnogo, sad se ne obraćam direktno vama, nego ljudima sličnim vama, znam da znate mnogo, ali takvi intelektualci poput vas imam utisak da su se sklonili, da ne žele da se angažuju, da uzmu učešće u ispravljanju ovog nakradnog sistema iz prostog razloga što kažu, izvinite, pala mi bubica, što kažu, a zašto bih ja to radio kad to nema nikakve svrhe? Slušajte, ja sam stalno imao, kad hoću nešto da objasnim, da ne priču o apsurdu, ja sam pominjao jednu psihijatrijsku bolest, koja se zove paranoja. Paranoja ima najkraće i najsažetije objašnjenje šta je to. Svaki deo priče je tačan, ali je priča sumanuta. Znate, i kad vas svedu na tumačenje šta bi ti sad uradio za ovo, šta bi uradio za ovo, vi se izgubite i oni koji vam oponiraju često budu u pravu. Ali ako se izmaknete, šta kaže njegov škona, brdo i malo stoji, više vidi na onoj pod brdom. Ako se vi izmaknete i pogledate celu sliku, onda vidite šta je problem. Problem je, ne može biti naša medicina. Mi imamo svetsku medicinu. Nema srpska. Nema Hrvatska, nema, tako nešto ne postoji. Nego ima u Hrvatsku, u Srbiji, ne znam. I u zavisnosti od toga koliko se poštuju ta opšta svetska pravila i koliko para uložite u to, dobit ćete takav rezultat. Ali u tome mora, opet vraćamo se na hijerarhiju, znači u tome mora odlučiti neko ko to zna. On mora napraviti program. Znate, nedopustivo je da svuda u svetu je otvorena onkologija 5 godina, a kod nas 4. Ko kožne bolesti? Pa kad ćete naučiti hirurgiju? Znači, kad smo mogli da promenimo, mi to nismo promenili i ostali smo opet u ćošku sada. Nema smisla sad hvaliti Hrvate i Zagreb, ali znate, oni su sada već članovi, tamo polažu pred evropskim komisijama, studenti koji hoće, odnosno specijalizanti koji hoće da budu nešto, oni polažu tamo ispred pred tom evropskom komisijom i kompatibilno je sa njima. Znači, ne treba mi ništa da izmišljamo. Znate, to Lani Gutović, kad su ga pitali, imali neki savjet, rekao, nemoj. Šta? Nemoj ništa. To je sada najbolji primjer. Nemoj to, nego prepiši to što drugi rade. Ne postoje naši uslovi, ne postoje nikakvi naši. Mi stalno umišljamo da smo mi nešto uradili. Nikakvi naši posebni fazoni, posebne specifičnosti. Nije u čemu mi nisu posebni. Znate, mi ako pogledamo, to je opet jedna jeres. Znate, mi smo imali u čitavoj srpskoj istoriji 3 velika čovjeka na koje nemamo primjedaba. Sava koji je dao veru, Vuk koji je dao pismenost i pismenost da na svom jeziku se izraziš. Jer, znate, vi mislite na svom jeziku i tako i pišete. Dobri, tu bi sad Basara svašta rekao. Ne, pa neka Basara. Ja ne branim Basara. Basara na tome zarađuje. I zato on tako i priča. Ali, ako gledamo... treći je bio Tesla, koji je naše ime povezao, srpsko ime povezao sa naukom. Sve ostalo su bile vojskovođe i sad ako su pobedili, bili su heroji, ako su izgubili, bili su zločinci, pošto se revizija istorije stalno pravi. Ali zašto su ova 3 čovjeka važna? Sve to što su oni postigli, to su postigli kad nisu živjeli ovde, kad nisu radili kao što mi radimo i kad nisu mislili kao što mi radimo. Mi imamo sada PISA test, o školi govorimo. Tako, šta je, iz godine u godinu smo sve lošiji. Tako je. Zašto? Zato što prvi deo tog PISA testa odnosi se na jezik. A to je čitanje, pisanje, razumevanje i odlučivanje. Mi smo u tome najslabiji.
Ja sam kao student radio u Radio Studentskom gradu i urađivao sam pozdrave i želje, bio sam muzički urednik i godinama sam imao skupljeno to šta studenti kako pišu. Znate, najmanja je greška bila ovo mešanje velike i mali slova ili ćirilice i latinice. E sad, ako to nije nikakva greška, možete misliti šta on, kakav je sadržaj. Zašto? Zato što mi mislimo stalno kako su mi nešto ekstra pametni. Nije tako. Pamet je privilegija. Glupost je opšte dobro. Ali ko će da kaže ja sam glup? Svi će, svako će za sebe reći možete, da je pametan. Postoje numeričke. Ali da vam kažem, niko neće da prizna i da kaže u, ja sam glup. Ne mora da prizna. Svi mi za sebe mislimo, evo ja za sebe mislim da sam ja jako pametan čovjek. I sad dajte mi još nekog drugog koji će da kaže, koji neće reći isto. Razumete šta hoću da vas pitam? Vi možete pričati, to je za kafanu, to je za društvo. Ali znate, za ozbiljan posao, kakav je država? Pri čemu mi, recimo, ne znamo šta je država. Mi smo stalno zaboravili. Mi mešamo otadžbinu i državu. To nisu iste stvari. Platon to napisao pre 2500 godina. Tako je. E, država je servis naroda. Ona služi da činovnici zaposleni u toj mašineriji rade na najbolji način u našu korist. Jer mi to plaćamo. Političari su na određeno vreme i on posle toga nema ništa ni nikakva prava. A mi bi hteli da političari ovekoveče svoja prava, da prenesu to na svoju decu, ne zaradi to, plati porez, pa nikom ništa. Znate, ima tu opet, ja sam možda ekstrem u tome kad pričam, ali... A zato sam vas izvao emisiju, pošto imam prilike sa vama, izvinite što vas prekidam, zato sam i hteo da pred kamerama pričamo, da čuje narod, jer tako povremeno imam tu privilegiju da čujem, uslovno rečeno za kafanski stol, nije to kafana, to je kafić ili neka bašta, imam prilike da čujem kako razmišljate, pa sam onda insistirao, ovo je pre jedno mjesec dana, molim vas, jel možemo pred kamere vi i ja? I onda ste vi malo razmislili pa kažu dobro može. I sad, oko tog ekstrema vašeg... Vidite, srpsko političko biće ima tri tačke oslonca. Jedna je sveta želja da gazdi počisti ambar, da uzme, da orobi bogatog, da uzme od bogatog, jer on misli najverovatnije stekao to nepošteno. Znači, taj san da se uzme bogatstvo bez rada, to je prvo. Drugo je da se taj otera u zatvor, taj gazda, i treće je da mu drpi ženu. I na tome se zasniva čitava naša politika. Pogledajte, u manjoj ili većoj meri samo se to radi. Samo se to radi. Jer mi jednostavno smo toliko mali i toliki broj ljudi ovdje mali da je nemoguće napraviti neki veliki iskorak. Znate, kad smo pričali o pametnima i tome da je pamet privilegija, genijalnost. Sad opet mešaju pamet sa genijalnošću, što uopšte nije isto. Znate, onaj Kavčić, čuveni naš naučnik, je izračunao, odnosno video je negde neku statistiku, da na 1 milion ljudi dolazi jedan genijalac. To znači u Srbiji ima 7 genijalaca, tako u Americi 330, u Kini ima 1330, u Indiji ima 1100. I sad da to nije prazna priča, pogledajte, Rusi su bili stalno prvaci, sad veliki svjetski savez, bili su prvaci u šahu i ženskom i muškom. Danas je prvak sveta u ženskom šahu Kineskinja, prvak sveta u muškom šahu je Indijac, je li tako? Ne, Norvežane. Sad Norvežane, ali tu su Indijci napravili... Nije Višanan, bio jedno vreme Višanatana, ali je Magnus. Ko je pominjao, ko je govorio o Indijcima? Nikad, ali vidite, oni su došli. Profesor Zec u jednoj svojoj emisiji objasnio šta je uradila globalizacija, da je ona dovela, da je globalizaciju će preživjeti periferija koja uspe da se prilagodi. Evo, uzmite Kineze. A tako, kad su Kinezi počeli kod nas da prave robne kuće da rade, onda su oni spavali pod tezgom. Sad oni sjede za kasom, a naši spavaju pod tezgom. Znate, to je, motanje kablova će biti i dalje posao za one koji ne uspiju ništa da otkriju, ništa da, koji ne ulažu u obrazovanje. Jer obrazovanje je resurs u koji se mora ulagati. Ali vi sad pitali ste me kako se može promijeniti. Ne može se promijeniti. Ne može se promijeniti dokle god materijalna baza, oni koji obrazuju, ne bude dovoljna da oni to rade sa voljom i da tamo među nastavnike odlaze najbolji. Ja se sjećam u moje vreme, a i u vaše vreme, sigurno bilo to da nisu najbolji đaci iz gimnazije odlazili na nastavničke fakultete. Nisu. I ne možete... Znate, nije zabeležen primjer da je neko bio u osnovnoj školi dobar, trojka.
Pa je u srednjoj bio odličan. To možda ima, ali na prste jedne šolice da ne pustite ruku iz... Na prste jedne ruke da ne pustite šolice iz ruke. Toliko ih ima. Nije zabeleženo da je neki džak koji je imao trojke u srednjoj školi imao desetke na fakultetu. Jeste. A nije zabeleženo, opet, nije zabeleženo ja znam, da ja je neko ko je loš bio student, da je posle naučio kao da radi. Tako ja znam, ja neću da ga imenujem, ja znam jedan slučaj iz gimnazije, dakle, generacija ispod mene, polagao je latinski, poznat je jako, u javnosti je poznat. A mrtav jezik polagao. On imao otpor prema tome, nije to oči, ali da, znao druge stvari. Da. Na fakultetu imao desetke, doktorirao je u Oxfordu, jedan je od najvećih naših trenutno duhovnih mislilaca i tako dalje. Neću da ga imenujem, ali znam da je imao problem, baš se sećam, zato što smo zajedno išli kod pokojnog rođe Konstantinovića da ga sprema latinski kod Rače, čuvenog. Rače je rušio. Je li predavao i vama predvostaje? Pa i meni je predavao. Ali vidite, vi pamtite Rače ili je rušio? Sada u gimnaziji pamte Gorana Đurića jer je profesor... I magistra. I magistra. Tako je. Ali šta rade njegovi studenti posle? Kažu, profesore, ovo sad što učimo, to je ono što ste vi nas učili. Da. Je li tako? Znači, vi ste zapamtili samo one koji su bili strogi. A strogoća nije sama sebi cilj. Strogoća vas tera da naučite na vreme. I da naučite da mislite. Bez razmišljanja ne možete ništa drugo uraditi. E, to je ono što se ovdje ne traži mišljenje. Šta kaže? Mislim, dakle, postojim, jel tako? Ali to kod nas ne važi. Jer ima ko da misli i to je opet onaj posao pravljenja što manje misleći ljudi da bi trošak bio manji. Lakše ćete vi manipulisati sa neobrazenim ljudima i sa onima koji malo znaju, koji ne mogu da odu. Znate, poguban uticaj ove sadašnje škole, to se reperkutuje kroz to kako naši odlaze u inostranstvo. Znate, u moje vreme sa trojkom, četvorkom, bio je odličan student u Americi. Posle vas i poslednjih godina, Vukovci se vraćaju na polugodištu. Je li tako? Da. Znači, nema kvantuma znanja. Razumete, ne možete, jer tu... šta mi radimo? Znate, šta je glavni organ za govor? Pa nije glasne žice, nego mozak. Šta je naš mozak? Mozak je nešto, kompjuter. Mi njega punimo informacijama. I onda kaže, šta sad djeca uče, šta će im to? Ne, sve treba da nauče, sve mu treba da budu obavešteni. Nema. A onda će mozak i potrebe koje se pravi, taj softver koji se posle pravi, odabrati ono što je potrebno i vi ćete imati prečicu kako da brže dođete. Dokle god smo tako imali, znači imate iz čega da uzmete. Znači, deca nisu kriva. Jer deca rade ono što im roditelji kažu. Kad sam ja počeo da radim, onda sam imao sreću ili nesreću, da 4 mjeseca radim u pedijatrijskoj ambulanti. Neka doktorka otišla na neki kurs i onda su ubacili mene kao najmlađeg. To je bilo prigradsko područje u Beogradu, Ripanj. Ne postoji ništa gore od prigradske područja. I sad Ripanj ima 3 željezničke stanice i 4 pruge. Znate, a tu se neguje posebno filozofija ljudi. Znate, voz stoji 1-2. Znači, ako nešto drpiš iz voza, imaš 1-2 vremena. I tako se pravi ta matrica učenja. I ne možete njih, ništa im ne možete. E sad, ja sam rekao, neću nikad više da radim sa decom, zato što nisam mogao da podesim roditelji koji su opet imali svoje. E, a posle je ispalo da ceo život radim sa decom. I sad stalno pričam da deca nisu kriva, da deca moraju imati granicu, tu granicu postavljaju roditelji. Deca nemaju granicu iz jednog jedinog razloga, oni ne znaju za posledice. Odrasli bi morali da znaju za posledice i da tu stave tu granicu. E, ali ta granica mora da bude uvek ista. Znači, ona zahteva elementarno poštenje od svakoga od nas. I kada sam svojevremeno prozivajući pacijente da sačekaju na red, kad će doći, kaže pacijent jedan, kako ja znam kad sam na redu, kažem, pamtiš sam onoga ispred tebe. I od tebe se traži elementarno poštenje da ne uđeš prije njega. A on kaže, vi tražite najtežu stvar od nas. Isto, mi smo zemlja u kojoj je elementarno poštenje najteža stvar. Pa kako onda očekujete bilo kako drugo rešenje za šta? Opet da ne ostane odgovor šta bi ja preduzeo sada u ovoj medicini, vratite se na početak da šta čini medicinu. Čine ljudi, oprema i zgrade. Zgrade su najjeftinije.
u belom svetu prepravljaju zgrade, ne prave nove. Da imate materijale, sad možete napraviti od Rigipsa što god. Znam se predsednik hvali kako je napravio zgradu. Ma ja ne bih njega pominjao. Znate, kad on bude izvadio pare iz svog džepa i napravi tu zgradu i kad mi ne budemo otplaćivali to što on uradio, onda možemo da pričamo o nečemu. A inače, dokle god on priča o mojim parama i brine se kako će ja potrošiti moje pare, pa izvini, molim te, onda ti nađi dovoljno broj takvi kao što si ti, pa priča sa njima. Jer to bi svaki normalni čovjek morao da kaže. Jer šta, kakve veze mi imamo? On je činovnik, on je plaćen tu da radi, da je svoj posao radi da i polaži nam račune za to. I nemoj mi kukati, baš mi brige za to. Ako ti je teško, odeš. Kome god je teško, napustiš pa radiš nešto drugo što je lakše. To bar nije nikakva mudrost i nikakva pamet, za to ne treba. Ali izračunaj zašto nećeš to da uradiš. Dobro, zgrade, ljudi i oprema. Da bome. E sad, vi ljude morate školovati. Ali ne možete tražiti, ne možete im davati beneficije da ne rade, da ne uče, da ima skraćeni program. Znate, ja sam čuo od jednog mog doktora, kad sam mu dao jednu knjigu da pročitam, on se dve nedelje vratio. Pa ja kažem, ja sam, kao pročitao sam, pa ja sam to, to je osnov našeg rada, ja sam čitao tri puta Grofa Monte Cristo što mi ne treba ni izašta. Pa ne može. I onda sam se izradio slučajno pa rekao, ja ni na polugodištu nisam bio vrlo dobar i naravno navukao ogroman bes drugi ljudi, jer ne možete tek tako, nećete nikakvu privilegiju, nećete nikakvu stramputicu ili prečicu, morate uraditi to što je predviđeno. Znači, kada to uradimo, da oni moraju da završe to što mora se nauči, kada imamo učitelja koji će nesebično držati ruku i pomagati da ovaj sam nauči, pa da on operiše. Znate, vi možete gledati 50 godina kako neko svira klavir. Ako ne sjedite sami da svirate, nikad nećete naučiti. Niko od gledanja vajde nema, ali tako to je još i Đana rekla za pionire. I treća stvar, vi morate početi da radite odgovorno, ali gledajući druge bolje od vas. Dovodite bolje i radite sad. Izvinite, moram da vas pitam, jel učite i dan danas? Naravno. Svako mora da uči. Znate, nije učenje... Znate, što ste više učili kad ste bili mladi? Što ne možete izaći na ispita da ne pročitate knjigu od korica do korica, da se uzdate u sreću. Pa kakva je to? Šta to vama sreća radi ako vi treba da taj posao na kome ste smuljali nešto treba da radite ceo život? Pa nećete vi to više nikad učiti. Je se desi nešto, s obzirom na vaše golemo iskustvo, ogromno iskustvo, hiljade operacija koje ste izvršili, je se desi da otkrijete nešto novo sada, pošto znam da i dalje radite, je se desi nešto, aha, vidiš ovo, baš i nisam znao ili nisam skapirao, nisam verovao da može i na ovaj način da se uradi. Naravno, naravno. Znate, ali to nije to bila katarza kod mene, sad sam ja kao nešto pametan pa sad doživio, nego tehnika je omogućila. Vi sada imate savršene tehnike koje omogućavaju vizualizaciju toga što vi radite. I što je najvažnije, omogućavaju da drugi vide šta vi radite. Video sistemi, informacijni sistemi. E sad, to je sad napravilo u medicini tu dvostruku odgovornost i problem. Zato što ubačen je set ljudskih prava u prava pacijenta. Neki 19 ima ljudske prava, isto u velike oblasti ljudske prava, 19 odnosi na medicinu. I dva najvažnija su dostupnost medicinske dokumentacije i pravo na drugo mišljenje. To znači da sve to što je vama rađeno, sve to što je za vas ispitivano, to je vaša dokumentacija i ona mora biti vama dostupna. Pravo na drugo mišljenje daje vam pravo da vi u toku lečenja imate pravo da pitate drugog doktora da li je to što je urađeno kod vas i što se radi tačno. I da li, e sad, znate, ja sam imao problem, odnosno raspravu sa nekim mlađima, kaže, nemoj više dolaziti kod mene, ti si bila kod toga i toga, ne znam, nemoj dolaziti kod mene. Ne možeš. Kad uđeš da kupiš najlon čarape, koje su predviđene se u buku jednom ili nijednom, jer tako možete i podzepati pri oblačenju, i probate 3-4 vrste čarapa, gledate. A zabranjujete roditeljima da nešto pitaju za svoje dete. Pa to je stvar, to nešto u glavi nije u redu. Znači, morate se naučiti da vaš rad bude javan. To vreme kada, kaže, doktor je uvijek bio u pravu, je prošlo. Ono je prošlo definitivno i kontrola mora postojati.
Mora postojati. Mi nemamo baš tačnu evidenciju o tome koliko imamo grešaka. Greške se uvek javljaju. Dve kategorije ne greše. Oni koji ne radi, oni koji lažu. Da se nekad pogrešili? Naravno. Naravno. E, ali šta je problem? Vi ne možete sebe osloboditi da ne pravite greške. To niko ne može garantovati za sebe. Ali šta se uči to? To se uči da ako pogrešite, da prvo grešku odmah uvidite, da je priznate i da znate kako treba da je rešite, da je popravite. Ako ne znate ovo da popravite, onda razmislite se da li treba da radite taj posao ili dovedete nekoga ko to zna bolje da radi. I kad smo mi pravili plan 1978. godine do 2015. godine, moj učitelj i ja, onda smo pitao zašto do 2015. Pa tad nećemo biti ni vi ni ja ovde, ali ovi drugi koji ostanu moraju imati veći kriterijum i ići samo dalje. E tad smo mi predvideli da šta je osnov bio. To što mi radimo mora da bude isto kao što se radi na klinici. Ako nije isto, da naučimo ili da ne radimo, ali tako. Znači, ne možete, u zakonu piše da je svako dužan da zna svoje granice. U grešci lekarskoj, tamo postoji, kaže, najčešće greška se, imate dve vrste grešaka koje su sudski odgovorne. Jedna je umišljaj, a drugi je nehat. E sad, umišljaj, to su tipične kriminalne radnje. Vi znate da ne smete da uzmete pare, a uzeli ste pare, pa su vas uhvatili, jer tako ne smete, ne znam, imate, napadate pacijentkinje, a to ste uradili, pa vas uhvatili i vi zato, i tu vas niko ne može odbraniti. To nema nikak. E, ako do nehata, postoje dva stepena. Prvi je da ste vi bili svesni da se može napraviti greška, ali ste mislili da ćete svojim znanjem, svojim umećem i svojom veštinom to popraviti. I da će to završiti. To je precenjivanje svoje mogućnosti i neuviđanje. A drugi je, ako ste vi trebali da znate da to što radite može napraviti grešku, a niste znali. Znači, to je klasično neznanje. Jedno i drugo pravi osnov za sudsku odgovornost. E sad, ako se na tu sudsku odgovornost dokaže posljedica po pacijenta i da je to uzročno posljedično vezi, on ima pravo na nadoknadu. Na nadoknadu, kao predmet tužbe za nadoknadu, bit će i ustanova. Ali kad se ovo govori, šta radi lekar, onda ne uzimamo u obzir njegove godine, njegovo iskustvo, nego ustanova je garantovala da vi to znate. Zato morate znati svoje mogućnosti. A ustanova je dužna jer je garantovala da u njenoj ustanovi rade samo oni koji znaju i koji se pridržavaju. I imate pravo na nadoknadu štete. To je, znate, Hamurabijev zakon, to je Hamurabijev negde 1862. do 1870. Pre nove ere, doneo Hamurabijev zakon u kome kaže ako lekar izleči, ako spasi oko, ima pravo na 5 talira. Ako ostane bez ruke, onda da se njemu odseče jedna ruka. Ako je umro taj, a bio rob, mora platiti roba i bit će kažen da mu se odseče glava. Znači, to je takav strašan zakon bio, ali vidite, u tome je bilo nagrada, krivica i kazna. Znači, kroz to je već bilo regulisano. Kad govorite na kongresu? U petak. Gdje imate tremu? Pa pričate ono što znate. E, to je opet jedna stvar. Znate, nemojte pričati onome što ne znate. Onda neće biti treme. Znate, mada je tehnika govorenja i vladanje publikom nešto što se uči. Tako to, neko ima manje dara, neko više. Ali opet je u osnovu ono što naša deca na PISA testu slabo prolaze, jer ne umeju da pročitaju, ne umeju da napišu, ne umeju da izgovore to što su učili. A to se stiče kroz knjige. E sad, nama je tehnika malo došla glave, kroz ko više čita knjige, a morali bi da čite knjige. I ja mislim da će sa tim knjigama biti isto što i sa radijom. Svi su mislili kad se pojavila televizija, ne umreće radio. Pa nije umro, tako? Tako. Kao kad se pojavila televizija, onda će sad ovi portali nestaće pisano. Neće nestati, bit će im nešto manjem obimu, ali će ljudi voleti da čitaju. Sad imate one male kompjuterčiće gde vi kao imate i svetlo, da ne budite druge. Pa većina kaže, najviše mi smeta što ne osjećam miris knjige. Da. Znači, to je taj miris knjige, a miris, to je miris znanja, novi znanja.
I u filmu Ime ruže, cijela priča o tome zašto neko hteo da zabrani smeh. Jer smeh je lekovit. Onog trenutka kada vi glupost izvrgnete javnoj porozi, prestaje strah. Tako je. Eto, to je... Kažete mi, igrate fudbal? Naravno. Još uvek? Još uvek. Pa svaka čast. Znači, to je znači, i sportska kultura, dakle. Da li, evo, došli smo do samog kraja ovog razgovora, da li je da još nešto važno da kažemo, a nismo rekli, jer stvarno, mi kad bi sad, ja bih 1002 pitanja mogao da postavim, ali onda bi to trajalo do nedogled, ali ajde da opet negde fokusirano ostanemo interesantni našim gledalcima, ali da li je nešto bilo važno da kažemo, a nismo rekli? Odnosno... Pa, možda nismo dovoljno naglasili važnost obrazovanja. Obrazovanje je važnije od svakog puta, od svake fabrike. Ja mislim da je Stojan Predić to rekao, ili Ćelić, jedan od njih dvojice, rekao, zašto pravite put na Kosovo? Dajte im televiziju da nauče. Važnije je znanje od bilo kog puta, ali znanje nije bezopasno. Je li tako? Kod nas su se od uvek na vlasti smenjivali radikali i komunisti, je li tako? A oni su uvek imali jedan zazor prema školonim i pametnim ljudima. Jer šta je bilo u vreme našeg procvata, ali tako kaže, radnici, seljaci i poštene inteligencije. Znači, morali se dokazati poštene, neki su to dokazali tako što su učlanjivali. Kakva je razlika sada? Pa ništa. I sada ste sumnjivi ako ne mislite isto. Odnosno, sumnjivi ste prvo ako mislite. A drugo, ako ne mislite isto, i ako vama može neko ko je ukrao diplomu, da odlučuje o vašem životu, onda nije uopšte nelegitimno da vi razmišljate, nećete da se borite, niste violentni, mislite da je kap vaše krvi vaša krv i nećete to da radite. I šta onda drugo ostaje? A da se sklonite. Ali vi se niste sklonili, zato je... Pa ne, ali ja se nisam sklonio. To pitanje su mi postavljene moje ćerke. Znate, ko ima žensku decu, on ima jednu privilegiju. A to je privilegiju da bude stalno kritikovan. Jer ne postoji čerka koja vam neće reći, to ti nedolikuje, vidi kako ti to ružno stoji. Sin će gleda, baš mi brige, možda u neke faze, možda će uhvatiti neku ribu na to, misli da to. Ali čerka ne pogrešio, zna, kaže, to vama ne stoji dobro, nedolikuje vam i, znači, imate kriterijum u tome, znači, morate stalno, to kad mislite, znate otprilike šta treba da uradite. I onda ne možete pretjerivati u beskonačnost. Niste se slonili, to mi je... A zašto se nisam slonio? Zato sam na njima objasnio da je meni svakim danom bilo bolje. Zašto? Napredao sam u struci, napredao sam u znanju, napredao sam u priznanju i neke stvari sam uradio. Možda da sam otišao, možda bi bilo bolje. Negde drugde bi zaradio više novca, ali ne mogu da se žalim na ovo. Mislim, meni relativno je bilo dobro. Ali ako bi njima... Ako bi njima nešto smetalo ovde, onda mora same one da odluče i da kažu, neću to da radim. Ili ako misliš da ne vredi to da odeš, onda sedi tu. Šta je Đinđić rekao? Pogledajte u novčanik, ako vam je dobro, onda nikom ništa, tako. Niste se sklonili u smislu, eto i došli ste u emisiju, rekli ste vrlo važne i poučne stvari, vrlo provokativne, hrabre i zaista vam zahvaljujem na tome. Došli smo u samo kraj, a gledam na sat, proleti za čas posla. Želim vam da još dugo igrate fudbal. Hoću. Ono, koliko god, dakle, do 105 pa opet. I da zadržite taj duh kompetitivnosti što se tiče fudbala, a i učenja kada je u pitanju vaša struka. Iz prostog razloga što nije EPP, nego ima nas dosta u gradu koji ćemo uvek gledati aha, gde je doktor Katić, ajde da ga pitam u jednog onom kafiću, ajde da ga pitam nešto me boli uho ili mi nešto nije kako treba ili ću otići kod njegovu ordinaciju. Tako da, super je i nadam se da ćemo imati prilike opet u nekim vremenima da probistrimo sve ono što nas tog trenutka tišti kao što nas ovog trenutka tišti sve ovo o čemu smo pričali večeras. Hvala vam puno. Hvala vam. Eto, poštovani gledalci, bio je to
umalo ne rekoh profesor doktor primarius, doktor Zoran Katić, mada sam mogao da kažem profesor doktor, svejedno. Hoću da kažem, imali ste prilike da čujete šta znači kultura, kultura razmišljenja, šta znači život koji prevazilazi onaj stereotip gde ja kažem, aha, ako ovako razmišljate, onda dostižete u svakom poslu jedan umetnički articifijelni nivo. Dakle, TV Art gledajte i sledeće nedelje. Doviđenje, prijatno.